da počnem ovu konferenciju možda sa jednom lepom vešću. Doktor Watson se oporavlja i sve vas pozdravlja. Znam da vas to interesuje i da bi sigurno me to i pitali posle. Inače, što se tiče epidemiološke situacije na teritoriji grada Kraljeva, ona je i dalje nepovoljna, mada su podaci koje ću vam sada izneti od prethodnih dana ohrabrujući, ali i dalje moramo biti oprezni i dosledno se pridržavati svih mera ako hoćemo da ovu situaciju preokrenemo u veoma povoljnu i u narednim danima da praktično smanjimo broj obolelih na teritoriji grada Kraljeva. Inače, ukupno do današnjeg dana obolelo je 1129 osoba, od toga od 17. juna 1077. Nažalost, imali smo jednog preminulog juče, tako da imamo ukupno 26 preminulih. Pošto smo poslednju konferenciju imali... Gledajte, da li imate podatke, imamo preminulog pacijenta iz Raške i preminulog iz Vrnjačke Banje, ja govorim za teritoriju grada Kraljeva. Ja sam dobio izveštaj, po teritoriju zavoda se nalaze i Raška i Vrnjačka Banja, ali ja ovde radim konferenciju samo za teritoriju grada Kraljeva. A rekao sam vam već da u zdravstvenom centru Studenica ima preminuli pacijent iz Raške i iz Vrnjačke Banje. Prema tome, držimo se samo Kraljeva, iznosim vam samo podatke za Kraljevo. Ako imali smo poslednju konferenciju u sredu, evo da krenemo od četvrtka. U četvrtak smo imali testirani 45 uzoraka, 16 pozitivnih, to je negde znači oko 30%. U petak je bilo 62 uzorka i 9 pozitivnih. Tu se kontrolom naknadno utvrdilo da bilo je 17 pozitivnih, a od tih 17, 8 je kontrolnih, a od ova 62, kada oduzemo 28, je bilo kontrolnih uzoraka. Tako da od 44 nova pacijenta imamo 9 pozitivnih. U subotu smo imali 297 testiranih. Od toga 166 novo javljenih na pregled, od tog broja 70 je bilo pozitivno. Od 131 kontrolnog pregleda testiranog 36 je bilo pozitivno. Pre sati nešto stigli su mi rezultati, pošto su oni jutros otišli u Veterinarski institut Batajnica. Od 90 obrađenih uzoraka, 15 je novo registrovanih slučajeva, a 16 pozitivnih, znači kontrolnih uzoraka. Ovog trenutka nije mi razdvojeno u tih 90 uzoraka koliko je otišlo uzoraka novo registrovanih, koliko je urađeno kontrolnih. Inače, otišao je daleko veći broj uzoraka, ali to je što je Veterinarski institut Batajnica do sada uradio.